dobroveče na webinar, odnosno da kažem sutra i video koji ćemo snimiti naše grupe Live Good Diamond tima Balkan. Naravno, večeras ćemo pričati o jednoj jako interesantnoj temi, naročito za ljude koji prvi put večeras slušaju ovu informaciju. Naravno, pričat ćemo o tome kako da pokrenete svoj biznis sa kompanijom Live Good. Naravno, pričamo o našem regionu i zemljama našeg regiona, jer grand opening u našem regionu tek dolazi, odnosno svako od nas iz bilo koje zemlje da se nalazi, znači ima mogućnost da među prvima sazna ove informacije i naravno ukoliko ga interesuje, ukoliko se pronađe u ovoj poslovnoj priči, naravno dobrodošao je u naš tim, idemo da gradimo posao u našim zemljama regiona. Naravno, Live Good, šta je to? Znači, kompanija Live Good je startovala na globalnom tržištu, kao što vidite, 13. decembra 2022. godine, evo ušli smo u 3. godinu rada, ona je iz grada Jupitera sa Floride. Naravno, ona kreće, odnosno krenula je sa novim poslovnim i biznis modelom koji se zove Wholesale Membership Club, to je znači klub za kupovinu organskih visokokvalitetnih proizvoda po neverovatnim članskim cenama. Vidjet ćete i što se tiče proizvoda, i što se tiče cena, i što se tiče kluba, večeras ćemo o tome u nekih pola sata kompletno ispričati. Live Good je naravno odlična poslovna prilika za rad od kuće, naravno i za online zaradu, kao i za dodatne prihode. Naši članovi koji dolaze iz dosta zemalja, naravno svako ima svoj razlog zašto je u Live Goodu, nekome se sviđaju jako kvalitetni proizvodi po jako niskim fabričkim cenama, mi kažemo članskim cenama, neko je došao ovde zbog dodatnih prihoda, neko želi da nauči kako se radi online, naročito networking, dropshipping i affiliate marketing, i ako to želite i ako imate mogućnost da krenete sa poslom, znači nalazite se večeras na pravom mestu. Naravno, saznaćete među prvima ove informacije jer na našem području Balkana jako mali broj ljudi je počeo da radi, odnosno tek smo krenuli sa radom. Naravno, Live Good je članska platforma koja vas plaća. Postoji veliki broj članskih platformi u svetu za koje možete, znači u kojima možete da kupujete, da plaćate neku članarinu, da se snabdevate proizvodima i tako dalje, međutim, one ne plaćaju. Znači, možete samo, znači, kao, da kažem, spoljni saradnik da dođete, da plaćate članarinu i da koristite benefite članstva te kompanije. Međutim, Live Good ostvaruje prihod od te članarine, a ne od prodaje proizvoda. I zato su naši proizvodi jako povoljni, da kažem, po tim fabričkim, odnosno veleprodajnim cenama možete doći do njih, vidjet ćete naravno kako. Ono što se tiče poznatih članskih platformi u svetu koje postoje, za Amazon ste svi čuli, on ima svoju Amazon Prime varijantu platforme, imaju preko 240 miliona članova u svetu, imaju mesečnu i godišnju članarinu, $15, odnosno $140 godišnje, platite članarinu i možete da koristite na Amazon Prime-u mogućnosti po najpovoljnijim cenama da kupujete proizvode. Naravno, tu je i Netflix, možete da birate i filmove i serije, puno toga što imaju 210 miliona članova, vidite članarinu $15,5 i $20 mesečno, znači to je zavisi od kog paketa želite mesečno da koristite. Dalje, tu je sam klub $100 godišnje, imaju negde oko 70 miliona članova širom sveta. Costco, to je znači kompanija, wholesale kompanija, veleprodaja, kao kod nas što su Maxi, Broda, Mercator i ostali. Naravno, ako platite $120 godišnje, a to plaća 123 miliona članova širom sveta, imate mogućnost da u njihovim objektima i online kupite po najpovoljnijim cenama razne vrste proizvoda. I tu je Disney Plus, koji ima oko 150 miliona članova, vidite ima mesečnu članarinu od $11 ili $110 godišnje i možete koristiti sve njihove sadržaje, video sadržaje, materijale, znači po toj ceni mesečno neograničeno. Naravno, sve ove članske platforme su odlične, ali Live Good je jedina članska platforma koja vas plaća. Znači ona jedino za člansku platformu Live Good, za naš membership klub, možete da radite, da ostvarujete prihode, a usput i da koristite sve blagodeti članstva koje imate kao ravnopravni član kompanije Live Good.
Kako je Amazon krenuo? 16. jula 1995. godine, kao i svi start-upovi u Americi iz garaže, oni su krenuli iz jedne kancelarije, Amazon je zvanično pokrenut kao online prodavnica knjiga. Mi svi to znamo. Početkom 2000. godine Amazon je, osim knjiga, uveo je i prodaju i muzike i videomaterijala, obuće, odeće, elektronike, igračaka, pa čak i magazina. A tek februara 2005. uvodi članstvo, odnosno pretplatu. Šta to znači? Amazon već 20 godina ima svoju člansku platformu Amazon Prime i zato ih ima 240 miliona u svetu, zato što su imali dovoljno vremena da dođu do svojih članova. Naravno, za Amazon i Amazon Prime ne možete raditi, ali možete koristiti njihove blagodati. Što se tiče Live Gooda, ove godine očekujemo preko 2 miliona članova, trenutno imamo 1.700.000 i nešto hiljada, ali ono što je najbitnije, naša kompanija raste iz dana u dan i svake nedelje nam se pridružuje na desetine hiljada članova širom sveta. Znači, ove godine očekujemo preko 2 miliona članova. Naravno, prošle godine LiveGood je proglašen za najbolji momentum biznisa na čuvenoj platformi businessforhome.org, to naravno može da se proveri. Znači, postali smo kompanija sa najboljim momentumom biznisa. Šta to znači? Pa, to znači da je sada, ove godine, prošle godine, sledeće godine, znači to su godine u kojima je najbolje početi raditi za kompaniju koja ima svoj momentum biznisa u tom trenutku. Zato se vi nalazite na pravom mestu i zato ovo sada što slušate na vreme, zato što ukoliko iskoristite, imate ogromnu mogućnost da iskoristite taj momentum biznisa i napravite sebi prihode, odnosno sebi posao. Na čelu kompanije LiveGood nalazi se Ben Glinsky, on je osnivač i vlasnik, čovek sa preko 20 godina iskustva u vođenju nekih najuspešnijih kompanija u industriji dodataka ishrani i naravno čovek sa znanjem i iskustvom je pokrenuo kompaniju LiveGood, naravno sa idejom da bude uspešna, sa idejom da imamo ne 1.700.000 članova koliko sad imamo, nego desetine i desetine miliona širom sveta, za to je potrebno vreme, a on i menadžment kompanije se svakog meseca, svakog dana bore da imamo što veći broj proizvoda, da imamo što veći broj usluga, što veći broj mogućnosti, da bismo i mi zajedno sa kompanijom rasli, da bi rastao naš biznis sa kompanijom LiveGood i da postanemo i mi i naš tim deo jedne velike i uspešne priče. Naravno, tu je i menadžment kompanije, dr. Ryan i Liza Gutkin, on je direktor razvoja proizvoda, ona je direktorka edukacije o proizvodima i tu je Nadir Kazan, direktor marketinga, koji i oni imaju ponedeljkom, porodica Gutkin imaju ponedeljkom webinar po američkom vremenu, a Nadir ima četvrtkom. Znači, a Ben Glinsky kao vlasnik kompanije petkom ili subotom uveče, ali po američkom vremenu. Naravno, sve te informacije kao član imate u svom back office-u, odnosno online office-u na strani webinars. Naravno, kako je krenuo LiveGood? Prvo je krenuo, znači, ono što je najbitnije, sa visoko kvalitetnim, organskim i sertifikovanim proizvodima, čija je cena veoma pristupačna, vidjet ćete kasnije kada je poredimo sa nekim drugim proizvođačima. Naravno, to su sve prirodni proizvodi za zdravlje, za čuvanje i za očuvanje zdravlja, dopune ishrani, suplementi i naravno dolaze uskoro novi proizvodi, sada su najavili da u toku ovog i sledećeg meseca doći će preko 20 novih proizvoda što se tiče naše kompanije. Što se tiče novih proizvoda, evo sa desne strane možete pogledati proizvode, neki od njih su već došli, neki tek dolaze, ali ono što je najbitnije, naša kompanija ima veliki broj sertifikata, pre svega, evo pogledajte, znači ima puno sertifikata, među njima da nije eksperimentisano na životinjama, ko ima problema sa glutenom, naši proizvodi su gluten free, dalje GMP standard, to je jako bitan standard, Good Manufacturing Practice, to je standard za dodatke u ishrani, ko ima taj standard, znači ima visoku proizvodnju i što se tiče kvaliteta proizvoda. Dalje, naši proizvodi nemaju genetski modifikovane organizme, imamo USDA organic, znači naši proizvodi su organski, veganski su 100% i naravno pojedinačno ko ima problema sa sojom, sa kikirikijem, sa lešnikom i tako dalje, znači puno sertifikata imamo
i samim tim možemo pomoći velikom broju ljudi koji imaju neki zdravstveni problem, znači mogu da koriste naše proizvode. Naravno, na našem šopu ima o svakom proizvodu puno informacija, među njima je i kod svakog proizvoda sertifikati koji su za taj proizvod i to možete videti. Naravno, poslaće vam link osoba koja vas je večeras pozvala, tako da jednostavno moćete i večeras videti što se tiče proizvoda i njihovih sertifikata. Naravno, mi smo krenuli sa wellness industrijom i sa industrijom brige za zdravlje, ali tu sad dolaze i proizvodi skin care, znači proizvodi za negu kože, household, znači proizvodi za domaćinstvo, biće uskoro i travel proizvoda, imaćemo putovanja, znači bit ćemo pravi pravcati klub gde kao članovi za jednu malu svotu novca, što se kaže jednog članstva, imaćemo mogućnost da koristimo puno povoljnosti i pune mogućnosti. Naravno, tu su i druge industrije koje će doći tek na red kao naši proizvodi i usluge. Naravno, napravite veliku uštedu u budžetu kupovinom Livegood proizvoda, čak i do 75, ja sam došao do nekih podataka kod nekih proizvoda koje ja lično koristim i do 80% je razlika u ceni u odnosu na proizvode koje sam do sada koristio, a koje sam zamenio sa kompanijom Livegood. Ovo je slajd gde sam hteo da prikažem razliku u cenama. To su proizvodi koji su, da kažem, približno istog sastava i kvaliteta, ali su cene drastično drugačije, da ne kažem, znači, nebo i zemlja. Gore levo je Greens, Super Greens, to je, znači, dodatak ishrani, može da zameni jedan zeleni obrok, što bi rekli, sa jednom mericom, rastvori se u vodi, može i sa mikserom malo da se izmiksa, zamenjujete jedan obrok sa vlaknima, zelenim i tako dalje, on košta $18, a pogledajte cene, znači, drugih proizvođača. Gore desno je magnezijum. Magnezijum je jako bitan element u našem organizmu, mikroelement, od njega zavisi preko 3000 raznih funkcija i raznih stvari koje se događaju u našem organizmu, a on košta $8,95, a pogledajte cene drugih proizvoda. Dalje, dole levo, faktor 4, on je jedan od najprodavanijih naših proizvoda, $18,5 košta, u njemu se nalaze, znači, omege, nezasićene masne kiseline, ali tu se nalaze i razni antioksidativni vitamini i minerali i sve ono što je čoveku potrebno da čuva svoje zdravlje. Pogledajte sa druge strane koliko koštaju proizvodi drugih kompanija. I naravno dole desno, ovo je multivitamin za muškarce, a postoji i za žene sa dodatkom gvožđa, košta $9,95 i cene su takođe drastične, s tim što ovde u našem proizvodu imamo bioaktivni kompleks multivitamina, znači vitamina i minerala. Ono zbog čega sam ja u kompaniji Livegood, to su eterična ulja, jer sam ranije koristio ulja od ove srednje kompanije i nije $209, nego preko €250 koštaju ovih 6 bočica od 15 ml eteričnih ulja i naravno naišao sam na slajd gde je kompanija Livegood napravila 6 bočica od raznih eteričnih ulja od 15 ml za samo $49,90, znači za $50, to je 5 puta manje. 5 puta manje, naravno ja sam pozvao svoju prijateljicu Nelu iz Amerike, u čemu je problem, jer ona meni ranije nudila Livegood, ja to nisam ni gledao šta i kako, znači te informacije, međutim kada sam naišao na ovaj slajd, i tekako mi je privukao pažnju upravo razlika u ceni. I naravno kada sam pročitao kompletno sve, znači koje su eterična ulja, od 15 ml su bočice, 6 komada, $50, to je jako povoljna cena i naravno opredelio sam se za Livegood, jer danas sam jako zadovoljan član Livegooda, moja porodica koristi dosta proizvoda i jednostavno krenuli smo da gradimo i biznis sa kompanijom Livegood u našoj regiji. Naravno online dostupan je posao, bilo gde na svetu možete raditi sa vašim prijateljima na jedan klik, što bi rekli. Livegood proizvodi su dostupni u preko 200 država i teritorija. Naravno, kako se vrši kupovina, svaki član iz svog ofisa uđe u shop, kupi šta mu treba, plati karticom, sutra dan to legne na izvod kompaniji na Floridi, ona spakuje paket vaših proizvoda, preda DHL-u i DHL, da kažem, donese do vašeg praga, odnosno do vaše kuće, na vašu kućnu adresu svakog člana u preko 200 zemalja. Znači imamo mogućnost i odličnu distribuciju preko DHL-a. Naravno, kompanija u narednim godinama imaće svoje, što bi rekli, i kamione i avione sa oznakom Livegood, znači imaćemo dovoljno mogućnosti da mi
da prenosimo, odnosno da mi distribuiramo direktno proizvode svojim članovima, ali do tada je sasvim u redu, znači proizvodimo, evo ja sam već 3 puta naručio proizvode i već to sve funkcioniše, moja porodica koristi proizvode, tako da smo jako zadovoljni. U ovom središnjem delu imamo spisak od 10 proizvoda koji su najfrekventniji, odnosno koji su najbolje su se prodavali u prošloj godini. Evo, rekao sam malo pre faktor 4, to su znači omege i antioksidativni elementi, znači magnezijum, multivitamini, K2, D3, Super Red, Super Green, organska kafa. Organska kafa je odlična, ne samo što je organska, nego što je i zdrava, naročito za nas koji pijemo kafu 3-4 puta dnevno. Zašto? Pa zato što je ovo naša organska kafa napravljena uz nekih 6 ili 7 lekovitih gljiva, među njima su reishi, šisandra, šitake, kordiceps i tako dalje. Znači jako odličan sastav kafe, znači pijete kafu koja je zdrava i koja je organska, znači fantastično. Dalje imamo jedan International Wellness Pack, to su znači nekih 6 proizvoda upakovanih u paket, koštaju $100, što nema nigde, znači ovaj paket u nekim drugim kompanijama košta preko 200, u nekima čak i preko 300 evra. Naravno, za ovaj paket je kompanija spremila i besplatnu dostavu širom sveta za ovaj paket. Tako da imamo mogućnost i besplatne dostave, a u free shippinga, a u ostalim kombinacijama, jedan i više proizvoda, znači plaćamo redovne cene DHL-u za dostavu, odnosno za shipping. Sad, zašto Live Good? Ovaj poslovni deo, upravo ona tema sa kojom sam krenuo na početku, a to je kako započeti sopstveni biznis sarađujući sa kompanijom Live Good. Naravno, svako će naći svoj razlog zašto je u Live Goodu. Ja sam pre svega krenuo sa organskom kafom i eteričnim uljima, znači hteo sam da probam nešto od ovih proizvoda, ali jednostavno kada sam video da jako dobru karijeru i jako dobre poslovne mogućnosti, neki 7 vrsta zarada i tako dalje, znači sve ono što je još dodatno nudio Live Good, ja sam prihvatio i evo nekih 5 meseci aktivno se bavim Live Good poslom i naravno došao sam zbog nekih svojih razloga. Naravno, svako od vas će naći svoj razlog zašto je u kompaniji Live Good. Naravno, naći ćete i svoj razlog zašto ćete uspeti u kompaniji Live Good. Što se tiče razloga, tu je znači neverovatni proizvodi i još više će ih biti, znači sada imamo oko 30 i nešto proizvoda, uskoro dolazi 20-ak novih, ali kompanija ima taj ekspanzionistički nastup, što se kaže, svakog drugog meseca uvodi nove proizvode i nadam se da će za 2-3 godine biti stotine i stotine proizvoda u našem klubu, tako da svaki član će imati velike mogućnosti da koristi proizvode i usluge Live Gooda bilo gde na svetu da se nađe. Tu su znači neverovatno niske cene koje ste videli malo pre u onom slajdu. Imate 90 dana povrata novca uz praznu ambalažu, bez ikakvih pitanja. Znači možete u roku 90 dana vratiti praznu ambalažu svog proizvoda i vama će se vratiti novac. To je jako bitno da znate. Dalje, ne morate ništa kupovati, prodavati, nemate mesečne kvalifikacije, znači naročito za ljude koji su iz network biznisa, network marketinga, znači ovde nema mesečne te neke aktivnosti da morate za 100, za 200, za 300, za 500 evra da nešto prodate i tako dalje. Nemate prodavanje proizvoda zato što ovde ste član koji kupuje za sebe i svoju porodicu onda kad mu trebaju proizvodi, znači po neverovatno niskim cenama i ne morate da prodajete proizvode. Drugim ljudima možete da ponudite da budu zadovoljni članovi kompanije Live Good kao što ste vi. Znači, naš proizvod je članarina, a ne i naš posao je širenje članstva, odnosno širenje kompanije Live Good i ove wholesale membership kluba, znači na naše zemlje, na zemlje regiona, Evrope, sveta, znači gde god imate prijatelje i gde god imate osobu koju možete da pošaljete ovaj video ili da porazgovarate sa njom. Dalje, to je neverovatno dobar kompenzacioni plan o kome ćemo malo kasnije pričati. Sledeće je timing. Kompanija je tek startovala sa ovim modelom poslovanja. Ovaj model poslovanja je jako nov na ovom prostoru i sada ljudi iz networka naročito me pitaju pa kako sad da radim, malo su zbunjeni na početku, vide da je to sve dobro, vide da sve funkcioniše, vide da može da se zaradi, ali kako sad oni ne mogu kako ja da ne prodajem proizvode, kako nema mesečne kvalifikacije, znači nemam nikakvih uslova. Live Good vas ničim ne uslovljava. Imate slobodnu volju kao da ste član nekog sportskog kluba. Kad platite članarinu, idete na treninge,
kad ne platite, ostajete kući, kad opet budete želeli, opet možete da nastavite. Znači, jednostavno, sve je u vašim rukama. Odluka o članstvu je u vašim rukama. Dalje, tu je i timski rad i besplatni treninzi naših lidera. Tek kada se razviju naše grupe imat ćemo posebne specijalizovane i webinare, i sastanke, i događaje koje ćemo organizovati ne samo u našoj zemlji, nego i u regionu. Znači, gde god da se razvije posao, gde god da se nađe jedna uspešna grupa, tamo ćemo praviti događaje. I naravno mogućnost da zaradite i do $2000 bez traženja saradnika. Postoji jedna od 7 zarada gde je maksimalni bonus oko $2000, a koji možete da zaradite u određenom periodu, 6 meseci, godinu dana, 2, dok ne steknete uslove za taj bonus i od tog trenutka kreće zarada od $2000. Naravno, kako postati član naše kompanije, odnosno kako postati afilijet član ukoliko želite da radite. Prva varijanta člana jeste osoba koja kaže, super, sviđaju mi se proizvodi, cena mi se naročito sviđa, video sam već neke proizvode koji će meni trebati, mojoj porodici, deci, prijateljima, rođacima, ocu, majici, ženi i tako dalje. Hoću da kupujem po jeftinoj ceni i želim da budem član. Onda osoba koja vas je večeras pozvala i koja vam je ovaj video poslala, kada ga budemo snimili, daće vam link da se besplatno registrujete, da uplatite svoju članarinu prvog meseca $9.95 i da od ovog meseca uživate u veleprodajnim cenama onoga što ste želeli da kupite. Naravno, vaša mesečna članarina će uvijek biti $9.95. Druga vrsta članova su afilijet članovi. To su osobe koje žele da se bave biznisom, koje žele da se bave poslom, koji žele da prošire Live Good, koji žele da ovu koncepciju rada, ovaj novi poslovni model, svidelo im se, žele da rade, žele dodatni prihod, znaju dobro da rade online ili žele da nauče da rade online, da se bave afilijet marketingom. Znači, te osobe isto, znači od osobe koja ih je pozvala, uzimaju link, kliknu na njega, popune i uplate $49.95, to je znači $50. Od toga je $40 jednokratno. Šta znači jednokratno? Samo jednom i nikad više. Plaćate svoj back office, online office i sve usluge kompanije koje ćete od tog trenutka pa u narednih godinu, 2, 5, 10, koliko god budete član Live Gooda, koristiti samo za $40 jednokratno, a tamo ima preko 20 parametra biznisa koje možete da pratite, a koje kompanija završava. Lično, evo, mi pošto imamo porodičnu firmu, znači svakog meseca plaćamo €150 knjigovođu. Mi plaćamo €150 svakog meseca knjigovođu, a ovde imate $40 jednokratno da platite 24 sata iz svog online ofisa svoje poslovanje po svim parametrima. Znači $40 jednokratno i $9.95 za ovaj prvi mesec članstva, to vam je ukupno $50. Naravno, od drugog meseca plaćate kao i član pod 1, znači plaćate samo svoju mesečnu članarinu. Što se tiče afilijet kompenzacionog plana, imamo 7 vrsta nagrada, odnosno 7 načina kako da zaradite. Tu su nedeljni i mesečni bonusi. Prvi je nedeljne provizije za brzi start, onda imamo proviziju u matrici, odgovarajući bonusi, to je takozvani matching bonus, maloprodajna provizija, bonusi za sticanje kupaca, bonusi za uticajne osobe ukoliko želite da radite sa influencerima, znači razne mogućnosti imate i naravno dijamantski bonus. Sad to lepše nacrtano ovako izgleda, znači razne vrste bonusa imamo, krećemo od prvog, zato što na početku ste vi sami, pa imate prvog člana, pa drugog, pa 7, pa 10, pa taj drugi već ima svog prvog, 7, 10. Znači polako iz dana u dan raste vaš tim, ne samo u svom gradu i u vašoj ulici, raste znači u vašoj regiji, vašoj zemlji, ukoliko radite online, preko društvenih mreža i preko reklama, na Instagramu, TikToku i Facebooku, znači imate mogućnost da dođete do neograničenog broja ljudi, jer tamo se nalaze milijarde ljudi. Znači samo je pitanje da odaberete jezik i mogućnost s kojom želite da radite. Što se tiče da kažem, prve provizije, odnosno prve vrste zarade, prvog bonusa, to je nedeljna provizija za brzi start. Znači svaki novi član koji uplati $50 kako bi startovao i postao član, vi zarađujete 50%. Znači $20 imate od svakog direktnog člana jednokratno kad god imate tog člana. Ako ih imate 1000, ako imate 10, jednog, 50, znači uvek ćete imati $25.
I jedan primer, ukoliko nađete ove nedelje, znači 10 saradnika, to vam je $250 nedeljna provizija za brz start koji se isplaćuje sledeće nedelje za ovu nedelju. I naravno, ovde je jako bitno u ovoj tablici, unranked, to znači i oni koji nisu rangirani, oni dobijaju tih 50%. Međutim, ako ste bronza, silver, gold, platinum ili diamond, imate sve više i više, imate od članova, imate procenat od člana vašeg člana, pa od člana vašeg člana, znači od 3. dubine, 4., 5., pa sve do 10. dubine koje ima dijamant. Znači, imate do 10. dubine mogućnost vašeg tima, znači imate mogućnost da zaradite ovaj brzi start. Jer ja na početku nisam shvatao, ja sam mislio samo da 50% imam i to je to, međutim kada se uključio član mom članu, ja sam dobio 10%, ja sam dobio neki $10. Pa onda kada sam postao silver, kada se uključio član mom članu pa njegov član, ja sam dobio tamo $2,5. Znači nikad ne znate gde će se proširiti vaš tim, zato treba samo aktivno raditi. Provizije u matrici, ja vam večeras neću objašnjavati matricu, matrica služi samo za izračunavanje ovog bonusa, zove se matrix bonus. Naravno, imate mogućnost, pošto mi radimo od četvrtka do četvrtka, svakog četvrtka u ponoć kompanija preseca stanje, to se zove cut-off, i onda ko je uplatio, znači puno ljudi se besplatno registrovalo, međutim ko je uplatio, iako se registrovao posle nekih drugih ljudi, ukoliko je prvi uplatio, ide iznad njih. Šta to znači? Pa ako večeras 10 ljudi sluša ovo i večeras se 10 ljudi registruje, a sutra je četvrtak i sutra u četvrtak u ponoć kompanija pravi presek stanja, može se desiti da možda onaj poslednji koji se večeras registrovao, ako prvi uplati već večeras ili sutra prepodne, znači ima mogućnost da možda ovih 9 budu u njegovom timu. Tako da, ja kažem, kada čovek na vreme sazna za ovu informaciju, mora brzo da odreaguje, nemojte da budete kao ja sam čekao 6 meseci, jer ja sam u januaru prošle godine čuo za ovu informaciju, upalila mi se lampa tek u maju, onda sam 3 meseca do septembra krenuo da vidim kako funkcioniše što se tiče proizvoda, pa onda kako će mi doći master kartica za naplatu bonusa i izgubio sam skoro celu godinu, ali evo i onda sam aktivan, evo 5. mesec tek, znači, a mogu sam od januara prošle godine da radim. Tako da uvek prenosim svoje iskustvo koje nije dobro i da jednostavno ljudi koji večeras čuju ili danas čuju ovu informaciju i svidi im se, jako brzo može se desiti da ukoliko ne krenu sa radom, kad im se već sviđa i kad, znači tu, pošto ovde ne treba 1000 evra da se uđe u posao, znači ne radi se o velikom novcu, znači jednostavno nemojte da izgubite svoju poziciju u timu. Dalje, ovo sve sam vam već ispričao, odgovarajući bonus, to je matching bonus, to je procenat na zaradu vaših članova. Šta to znači? Pa imate 50% na prvu generaciju, odnosno 50% na bonuse članova koje ste vi registrovali. Šta to znači? Pa recimo ako ste ubacili 10 ljudi u vaš tim i svako je po $200 zaradi ovog meseca, vi ćete dobiti, to je samo vaš. I to samo ovaj treći matching bonus. Kažu da će ovaj bonus biti najveći u firmi pored onog dijamantskog. Naravno, mi sad krećemo da radimo, tako da sve ovo ćemo proći praktično, tako da za 5-6 meseci do godinu dana ovo će nam potpuno biti jasno, jer svako od nas će već proći ovim putem. Evo ovde su vam znači primjeri. Naravno, tu je i maloprodajna provizija, bonusi za sticanje kupaca, bonusi za uticajne osobe ko hoće da radi sa influencerima, pošto influenceri rade na veliko, on objavi jednu objavu o Live Good nekom proizvodu, 1000 ljudi kupi taj proizvod, on napravi promet od 2,5, 5, 10, 25, 50.000 evra i vidite znači koji procenti mogu da se vrate znači članovima koji su naši te influenceri, naravno i influenceri naravno najviše u tome svemu zarađuju. I na kraju dijamantski bonus, ukoliko dostignete Diamond rang, tada 2% od ukupne mesečne prodaje kompanije, uključujući i sve članarine, tih 2% se deli na broj dijamanata koji su ostvarili taj Diamond bonus i krunski dijamanti još dodatnih 0,5%, znači za od ukupnih mesečnih prodaja dodaje se krunskim dijamantima. Mi već imamo i dijamante i krunske dijamante u firmi, tako da imamo već praksu kako to se funkcioniše. Naravno, u našoj regiji još nema dijamanata, otvoren je konkurs za sve koji večeras slušaju.
Što se tiče kvalifikacija za rang, ovde je prikazano 5 nekih nivoa, imamo 6. to je taj Crown Diamond, krunski dijamant, prvi je znači bronz, silver, gold, platinum i diamond, da biste postali bronz, znači svako može da postane bronz. Neće moći svako da postane gold, jer neće imati tim od 100 ljudi, neće nikada doći do toga, jer će možda odustati pre toga, ali bronza može svako da bude. Šta to znači? Pa dovoljno je, svi imamo 2 ruke, nađite to 2 ljudi sa te 2 ruke, što se kaže, registrujte ih i dajte im mogućnost da imaju ono što vi sada imate. Znači da mogu da kupuju po jeftinijoj ceni, da mogu da rade i da ostvaruju dodatne prihode. Naravno, neko će raditi dodatno, jer već radi negde, a neko će raditi full time job, znači neko će se posvetiti ovom poslu i naravno on će brže napredovati, ali mi ne možemo da odlučujemo u tuđe ime, svako od nas mora da odluči za sebe kojim tempom će raditi ovaj posao. Ali kažem, bronz može svako znači, da postane, silver postajete kada imate tim od 20 ljudi i 10 lično registrovanih članova i tako dalje. Za gold treba 30 i tim od 100 ljudi, za platinum tim od 500, 2500 za diamond, naravno tih 2500 nećete vi dovesti, vama je dovoljno eto, do golda da dođete sa 100 nekih direktnih, ta grupa će se na razne strane proširiti i jednog trenutka ćete imati 2500 članova. I ono što sam rekao malo pre, Diamond, krunski dijamant, 50.000 i više saradnika, ali to kad krene više i ne znate u kojim zemljama gde imate, to se dogodilo Timu Milleru i mnogim, imamo 3 krunska dijamanta do sada, Tim Miller je prvi, inače čovek radi ovaj posao iz invalidskih kolica, bio je beskućnik, odnosno ostao je bez igde ičega, znači na ulici, bankrotirao je u nekim poslovima kojima se bavio, međutim neko mu je ponudio Live Good mogućnost i on je tu mogućnost iskoristio. Naravno, mi ne startujemo, hvala Bogu, ni iz invalidskih kolica, niti sa ulice, svi imamo svoj krov nad glavom, svoje porodice, svoj život i ostalo, znači imamo mogućnost da nešto napravimo. Naravno, svi ljudi su dobrodošli, sve kategorije ljudi su dobrodošli u kompaniju Live Good, odnosno u naš membership klub. Ključni nivo, kao što sam rekao, je bronz, dovoljno je da 2 vaša prijatelja postanu članovi našeg kluba, postajete bronz lider, to treba što pre uraditi u prvih nedelju 2, upravo da bi vaši članovi videli da to nije ništa strašno, jer kada vi to uradite, onda neko treba da vidi šta ste vi uradili i da pođe vašim putem, odnosno pomoći ćete onda osobama, neće vam biti strano, šta to znači? Znači jednostavno da brže ćete napredovati zato što ćete moći da iz ličnog primjera pokažete ljudima kako da napreduju. Ja sam trenutno recimo na poziciji silver, koja je isto mala pozicija, nikakva, idem prema gold, ali što se događa? Ali ja sam prošao taj put i znam kako da za 2 meseca uz dobre reklame na društvenim mrežama i uz dobru komunikaciju, poruke i materijal koji imamo, da u 2 meseca fokusirano dođete na poziciju silver, odnosno to je pozicija posle bronza. Naravno, Live Good je napravio sistem pokretanja biznisa po sistemu ključ u ruke. Znači sve su organizovali, naše je samo da kažem da radimo, znači da tu informaciju uz sve alate koje imamo prenesemo drugim ljudima. Naravno, možete pratiti svoj biznis 24 sata dnevno iz svog online ofisa, vidite dole levo sa leve strane slajda, imate puno stvari koje možete da pratite iz svog ofisa i naravno, ono što naglašavam, ne morate prodati ni jedan proizvod, niti morate kupiti bilo koji proizvod, želite samo da radite. A kupujete samo ono šta vam treba, kad vam treba i tako da. I što se tiče rasta naše kompanije, on je veoma visok, prevazilazimo sve granice, pravimo jednu revoluciju na tržištu networka, affiliate marketinga, dropshippinga, jer u prvoj godini, samo u prvih mesec dana rada, pošto je kompanija, videli ste u prvom slajdu, tek u decembru osnovana, samo za taj mesec dana rada zaradila je $5 miliona. A 23. godine, cele godine smo radili $85 miliona, prošle godina je bila 74% rasta, znači $148 miliona, naravno ova godina će biti još veći rast sa nama ili bez nas. Znači ova kompanija će rasti i sa nama ili bez nas. Ja bih voleo sa nama, zato što smo pre miliona drugih ljudi, da ne kažem pre milijarde drugih ljudi, saznali za kompaniju Live Good i ove mogućnosti i šteta je ovo ne iskoristiti, ovaj trenutak.
Ovo su neki od naših dijamanata širom sveta, imamo ih svuda, i u Americi, i u Velikoj Britaniji, i u Kanadi, i u Južnoj Africi, na Karibima, u Latinskoj Americi i tako dalje. U jugoistočnoj Aziji jako dobro rade Filipini, Vijetnam, Tajland, Kina je fantastično krenula. U Evropi samo za sada dobro radi, odličan tim imaju Britanci. Kontinentalni deo Evrope i naš region su potpuno slobodni, znači gde god da dođemo, prvi smo, u koji grad da registrujete člana, to je član koji je broj 1 i prvi u tom gradu, tako da to je ogromna šansa koju možemo da iskoristimo sa kompanijom Livegood. Naravno, kompaniju Livegood ne čine nikakvi soliteri, fantastične zgrade u staklu i tako dalje, znači objekti. Livegood uspešnom čine njeni ljudi, njeni članovi. Mi smo jedna velika porodica, živimo svuda na svetu, tako se i povezujemo, tako i pomažemo jedni drugima, znači ovo će biti jedan veliki klub sa milionima članova, znači imaćete otvorena vrata u svim zemljama sveta. Naravno, ostavio sam Las Vegas u čelu ovog slajda, u centru, zato što svake godine u Las Vegasu imamo odličan događaj, bit će i na Floridi i tako, znači u narednim godinama ćemo se puno naputovati, što je dobro. Naravno, moram da vam kažem da ćemo se i naraditi, tako da čeka nas veliki posao, tek smo krenuli, oni koji kreću i koji su pioniri u određenom poslu imaju najveći posao, ali kada budemo imali događaje od 1000 ljudi i 5000 ljudi u nekoj dvorani, imate šansu, svi večeras koji gledate ovaj video, odnosno naš webinar, pratite, imate mogućnost da budete prvi u tom redu, da kažem u prvom redu tog događaja. Šta to znači? Pa ili ćemo to iskoristiti mi, ili će to iskoristiti neko drugi. Ja se nadam da ćemo to iskoristiti mi, zato i radimo i trudimo se svakog dana da dođemo do novih članova i da napredujemo u ovoj karijernoj lestvici. Ovo je slajd napredovanja, odnosno neke, da kažem, prognoze kako će naš klub napredovati. Mi se nalazimo u trećem pravougaoniku 2025. A pogledajte do 2032. preko 16 miliona članova kompanija planira. Šta to znači? Pa ako sad ima oko 2 miliona, a 16, 32. čiji će biti ovih 14 miliona članova. Znači, neko će ispod sebe imati ovih 14 miliona članova. Ko ne znamo, mi ćemo gledati da od tog broja što veći broj bude u našem timu. I naravno, što se tiče našeg tima, Livegood Diamond tima, imamo zatvorenu grupu na Facebooku, tu svakog dana ili kada je po potrebi delim najnovije, da kažem, informacije sa našim aktivnim članovima i mi vas pozivamo, naročito one koji prvi put večeras gledaju ovo i slušaju, da nam se pridružite i naravno da iskoristite sve pogodnosti našeg Livegood Membership kluba. Mi imamo Livegood Training Centar u okviru koga se nalazi Silver, Gold i Diamond klub. Oni su sad krenuli sa radom, pošto smo svi na nekim prvoj ili drugoj poziciji, znači tek u narednom periodu razvićemo i ovaj Gold klub i Diamond klub. Tako da ćemo imati jedan kompletan Livegood Training Centar gde ćemo svaku osobu, svakog člana trenirati, učiti i osposobljavati kako da dođe na sledeću poziciju. Znači imaće ogromnu pomoć i podršku našeg tima. I naravno vežite se, polećemo, ne samo u našem regionu, a da kažem od našeg regiona krećemo, ali Evropa i ceo svet su naši upravo zato što je danas toliko jednostavno raditi online, jednostavno informaciju preneti jednim klikom na bilo koju tačku naše planete. Ja vam se zahvaljujem na pažnji, radujemo se budućoj uspešnoj saradnji i dobrodošli u Livegood Wholesale Membership klub i dobrodošli u naš Livegood Diamond Team Balkan. Hvala vam na pažnji, čujemo se nekom narednom prilikom.